Dame i gospodo, dobrodošli u kviz 5 na 5 na televiziji, kak se već zove, gdje je uvijek jako dinamično i zabavno, kao što će biti i večeras. Samo što su bili ovi solina kaj su donijeli pršuta i gemište i jako je zgodno. I evo, samo što svakoga trena nismo zaigrali 5 na 5 dok se ja malo spavam. Počinje igra broj 1.